u ribara mokre gaće, za večeru ne zna šta će. E, to je malo i ženska pesma. Znate kako je? Muka čoveka na sve natera. Nije pitanje šta možeš, a šta ne možeš, nego šta moraš. Najbezobraznije je biti lopov, lagati ljude, varati. A raditi, nikad mi ništa nije bilo sramota. I tuđi nadničar, i ribar, i drvoseča, i torla sam te cepanice u kamione s ljudima, pa vežem opasač onaj vojnički oko stomaka da dobije bruh. I čuvala svoju stoku i tuđu stoku. Sve što je moglo da se zaradi, od čega može da se živi, sve sam radila. Od slezaš sam vadila i puževe kupila. I dan danas očistim obor i uspem svinjama što mogu u mojem domenu. Ne mogu da sedim, ja moram nešto da radim. Koliko imate godina? 77. 78. od nove godine. Ovdje imam dva sina. 6 unučadi i 9 pravunučadi. I trenutno ovdje ima nas 6, 12 i 5, 17. Niko nije zaposlen u državnoj firmi. A svi živimo od svog rada i od svog posla. I ko hoće da radi, nije tačno da ne može da živi. Na selu se i tekako lepo živi. Samo mi smo pogrešili, mi smo decu pogrešno vaspitali. Uči sine školu da ne radiš. On kad završio školu, on misle pa da će sve pečene kokoške pred njega. Najveća je greška u tome što smo mi decu pogrešno vaspitavali i mazili smo i pazili smo i jao i on će ovako, on će nako. I čovjek mora da se bori, dokle god je živ, on mora da se bori za svoj opstanak i da usmerava decu da budu poštena i da žive od svog rada. Kad ste prvi put ušli u Savu? Pa ja ne pamtim. Kad sam počela da plivam, ne pamtim. Pošto mi je kuća blizu Save, ja pitala sam mater više puta da me nisi rodila u čamcu. Koliko sam imala godina kad sam počela da plivam, ne znam. Ne pamtim. Počela sam, ja mislim da sam tako rođena. A kad sam počela da vatam ribu, prvo sam počela kao dete sa udicom da vatam od svojih 5-6 godina, onako, s obale malo vamo tamo. E, pošto mi je otac volio i on tako malo da baca strukove, ovo, ono, i da bučka. Ja ukradem od njega jedan bučku i otmem se i odem. Imala sam 13 godina. Završila 4. razred i pošla u Šabac u školu. I za vreme raspusta ja uzmem bučku i počnem, imala 3 rovca svega. Jedan zakači se som. E, on sebi, ja sebi. Vidim, ja uzem vrak šalu, će on mene dodvuče u obalu. Ja ne daj, veslom, ne daj. A sad bit bijena od oca, znam ja da će bit bijena, nije ni važno. Važno je da je som tu. Ja njega savladam. I vežem ga, ali ne mogu da ga ubacim u čamac. Ne smijem kukom da ga udarim, bojim se, otkačit će se. Ja me redov polako i savijem ga u me redov. Dobar, 10-12 kila, ja sam ipak dete. Nisam to mogla ubaciti, ja ga ostavim tako u me redov. Kad ide otac viče, ja kažem, ajde ovam, šta si rada, ajde ovam. Kad on došao, svoj sam, snela jedno 200 metara. Kovatla sam soma i rekao, ne smijem dalje, evo držim se za jednu granu. A u sunce te izgorilo, ti se baš udajit, pa neću, ja znam da plivam, ja sam sigurno u sebe. Kad je on izvadio tog soma i izneo napolje, on kaže meni, ti će biti moja ribarčina. Sećam se ti reči, on je podigo i poljubio, ispravio onog soma, no z mene on bio koliko i ja. Tako dužine bio. A ko je bio najveći? Pa najveći je ovaj što je na splavu, 125 kila. Najveći je on. Kako ste njega savladali? Pa znate kako, pravi ribar, on ide na veslu, a ne na penti. Jel ti ako ideš pentom, motor razlibija one talase po Savi, ti ne možda ni primetiš gdje je jato ribe, a ne gdje je kapitalac. Kapitalca treba naći. Pošto je som, kao som, ja imam literaturu od Đonića. Prešla sam poslije u Beograd da budem ribar iz Mitrovice u Beograd. Miše Đonić? Kod Miše Đonića, da. I on mi je dao jednu literaturu koja je jako poučna. Ja sam to sve pročitala i išla sam po tome i to mi je dalo mnogo uspeha. Ja sam u mojoj karijeri imala 56 kapitalaca. Dok je moj unuk 7 godina ribario, uvatio je samo jednog 48 kila, kapitalca. Jel od 30 kila gore ide kapitalac, a ovo sve dole ne računa se u kapitalcu. Jeste jedina žena ribar bili? Ja sam u to vrijeme bila jedina žena ribar. Sad vidim tamo jednu na Dunavu mučenicu, ali ona više ne zna nešto zna. Bori ti prvi dana čujem da nisu ni znali da ste žensko. Pa mnogo njih nije znalo i nije verovalo uopšte da sam žena, pošto sam nosila uvijek radničko delo, kačket, kratko ošišana, imam malo i krupniji glas sam imala i onda ja noću kad ribarim, ja s njima pričam o svašta. I svašta se tu laje, ja sam čutim. Ja kao ona moja pobegla od kuće, pa milicija me nije prepoznala. Nisam imala vozačku dozvolu, prodavala ribu u Jakovu.
I nisam imala vozačku dozvolu, ništa nisam imala kod mene, sam ličnu kartu. Ne, imala sam vozačku dozvolu, a nemam saobraćajnu, a nije registrovan auto. Stara neka krantija fića. Kaže, baća vozačku, ja dam. Pa to, kaže, neke žene, evo majke, žena mi terala auto. Ličnu kartu ja dam. Pa kaže, ovo te žene, evo majku je jebem, pa išla ona u prodavnicu, pa ostavila u mom autu. On priča sa mnom, milicionera, ne znam da sam ja žena. Jedan umro je sad, Bog da ga prosti, radio kuću neko tamo. Umre osve, legu čovjeku u jedeki valjac. Pita šta je onom, kad je on došao on ovako uzao. E, ljudi, pa jeste vi ludi, pa ona je ta žena, kaže. Pa kaže, di ti je saobraćena? Pa čovječe, viš ti vidi da ja kočim nogama. Odakle mi auto da kupim? Pa ja sam sirotinja, reko, vatam kilu ribe da preživim. Kad imam dvoje dece, reko, bolesnog muže i umro je, Bog da ga prosti. Reko, vatam kilu ribe da preživim, a ne da kupim auto. Imam ja kartu ribarsku, a ne mogu da kupim auto. Mogu tako krnuti u neku da idem nasipom, da ne svem javnim butom da idem. I rekao, vi sad našli da me, evo to vam sve, dajte mi sam kantar. Rekao, eto vam i auto, to on sve, rekao, i riba i sve, ja idem. A deverike bile sve takve, po 2 kile. Kada oni je dar vidu šta je, kaže, pa dobro, ajde uzet ćemo i mi ribe, duša hoće da platu. Rekao, nemojte platiti, mante, evo vam, ja natovarim jedno 5 kila ribe i odu. I poslije kad sam vidjela nešto, malo prodam, nešto podelim, to je kod mene uvijek bilo tako. Bolje da je podelim narodu da pojede, nego da je bacim. Ako ostane 5-6, 10 kila, to sam uvijek tako. Vratim u neki sirotinski kraj i onda znam romski, hej Romani, Avankar, Eke, Maču, i onda podelim ja njima. Ona rib, oni sretni kad me vidu s kolima, posto sam kupila sebi kola i položila sam ja 70. godine vozačku. Neki vas zovu Roki, neki Roja. Neki Roki, neki Roja, neki Crni Roko i tako. Odi. Odi Gordana moja, odi Gordana, odi lutko majkina, imam unuku veterinar. Pa je krmača oprasila 16 prasica, pa hođe da pobacaju, ona ne da, eto, odgajila i nacuc. Ona doji 12, ona gaji, ima tu 2-3 krmača. Kako narova je garavima? Dobro, odlično, šta god mu kažem. Idi otere Gordana. Dobro je, otišla je Gordana. A Pera je tu, došao i Pera. Perice, odi Perice, odi Perice, čik, čik, Perice. Perice, odi Perice, odi mali moj, odi Perice, nećete Džeki dirati, Perice, dođi Perice, odi Pero, odi Pero, Perice, čik, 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 Pero, Pero, odi mali, Pero, Gordana, odi, Gordana, odi, odi, čik, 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 Gordana, Pero, Pero, lud, vidi mačeta, jej, bro, groto moja, njima mačku otrovali, podranila 2 mačeta i 2 prasta, sve na cucu, odi Perice, odi Miću moj, odi Perice moj, odi Džeki, nemoj Perica odiraš, on je mali. Gordana, odi. Teo je dumre Perica pa smo ga izlečili. Gordana, odi Gordana, odi ti malo kod mene, odi ti malo. Ti nemoj da budeš ljubomoran, jesi lud. Nemoj da budeš ljubomoran, dok se ja i Gordana volimo, ti nemoj da budeš ljubomoran. Čemu biste se bavili da opet krećete? Iz početka. Sad, iz početka, kad bi ponovo, samo bi zemlju radila. Ne bi više ribovatala. Znaš zašto? Zato što Sava više nije Sava, ni riba više, ribarenje više nije ribarenje. Ne kažem da nisam u vreme lovostaja donila šarana, deca pojedu, jesam. Ali to mora biti mužjak ili izikrena ženka. Ali nikako za vreme lovostaja uhvatiti onu ikrašicu koja treba da da tamo 15-20 hiljada ličinke mladi, da je doneseš da je pojedeš. Pa šta ćeš ti da uloviš naredni 5-10 godina? Šta ćeš da uloviš? Ništa. Uvijek smo kad god je se to dala prilika, pokupili mlađi, ima tu još neki Iva Križan, dečko, njegov je otac bio ribar, ali on je ljubitelj reke. On je u kolicima guro, pazi, u kolicima ovim guro u Savu mlađi iznosio, nesebično je iznosio, razumeš me? Nikad sebe nije štedio, a otac mu je bio ribar, on nikad nije bio 1-2 dana ribar i kad je vidio da treba da se tuče s ljudima, da ne može iziđe na kraj, on je batalio. Kaže, meni tetka Zago, svaka tebi čast. E, rekao, moj Ivane, šta smo ja i tvoj ćale preživljavali? Mi napravimo di ćemo prokrešovu, di ćemo da metemo bubnje i mreže, kad polije voda tam blizu Save. Oni dođu, progarci, dođu odavde kupinci, mete pušku na leđe, postaje njegov alat. Sa šta ti ideš da ubijaš čoveka, da se ubiješ za ribu? Pa neću, idem na drugo mesto. Odem na drugo mesto, namestiš se, dođi drugi pa te otera. Odeš na treće mesto i da li sakri, sad te niko ne vidi, pa vataj kako znaš i umeš. Vataj sa 3 ili 5 bubnjeva i to ti je sve. Kako Sava ima čud? Pa slušaj, Sava je jedna reka, jedan dragulj koji se ne može jednom rečju pričati. Mi nismo svesni šta nam ona znači. Uopšte nismo svesni šta nam Sava znači. Ali ako se ovako bude gledalo na reku, kao do sad što se gleda, kod tog njenog zagađenja i tog bacanja otpada u reku, nevođenja računa o reki,
Moje je bilo kad nemam ništa da radim, da kupim džakove i flaše, znači imam vremena, sad pola sata, dva sata, tri, još mi je rano da bacam mreže ili da vadim mreže, ja zađem i makar 5 metara, 10 metara obale popalim. Sve plastiku što god nađem ja skupim na gomilu i popalim. I to mi je i u potesu tako, i ovce kad sam čuvala tako, i svinje kad sam čuvala tako, i celog veka tako. Ali ne možeš ti tu svest u naše građanina nikako uliti ni uneti. Kad smo mi sami po sebi, da li je to roditeljsko vaspitanje, ili ta deca misle da to može do veka tako da se baca di šta hoće i ko šta hoće da radi, da to nikom neće smetati, a mi ćemo stvarno sami sebi najviše zasmetati. A biste mogli u gradu da živite? Ne, nikad, nikad. Nema sile ko bi me vezao da živim u gradu. Nema sile. Zašto? Sad ću ti kazati. Slušaj, grad kao grad, lepo je da živi onaj koji mora da živi u gradu i on je za njega, koji je tamo rođen, koji je tamo školovan, koji je tamo adaptiran na taj život. A čovjek kad ode sa sela u grad, e isto dovedi onoga što nikad nije vidio grad, to mi se desilo. Da je došlo dete koje je rođeno u gradu kod mene i krave pasu. Kaže, a što one to bako grebu ovako, šta one to grebu? Ono trava puca kako krave pasu. E tako isto mi seljaci kad odemo u grad, pa tucam u glavom kod one betonske zgrade, ovo ono još ko je pismen, blago njemu. Ako nije pismen, ovako bleji po gradu i hoće on da živi u gradu i po cenu života, makar jevo iz kontejnera onog otpada, ali on će da živi u gradu, da se zove da on živi u gradu, čoveče, kod ovaki lepota. Pa znaš ti šta je Srem? Pa Srem je bogatstvo. One lepote na Savi, kuvanje paprikaša, pečenje deverike u procep i tako to, ti doživljaj su prošli. Kečige je bilo koliko ti Bog hoće u Savi, ne. Pa ja sam uvatla jesetru od 5 kila u Savi. Ja uvatla i ne znam šta je, pitam čoveka šta je, on kaže ne znam nija šta je. Vidim da je ko kečiga, ali otkuda je plavo i pljosnac kljun, ali velika ovako, 5 kila, ne znam šta je. Kad došla kod ovih stari ribar, pa kaže jesetra. Prvi put čujem za jesetru. Posle uvatim jegulju, možda je bila kilu i nešto. Počela bega, ja zmija ne bojim. Ali kakva je ovo sad zmija braunska, Boga je ljubim, bega sud po čamcu, ja duvatim ono tamo, ja ovo tamo, znam čikov šta je, ne znam šta je, jegulja. Mati nas je učila naša, živjela 101 godinu i kaže, deco moja, Bog je vas dao da živite i rodili ste se da živite, a da bi živjeli mora da radite. I to je bilo vaspitanje od kako, ko je počeo da govori. Ona nas uči da kupimo te iverice po avliji, da sklanjamo cigljice, da stvarati radnu naviku čim si počeo da koračaš. I ti sad ideš sam i vidiš, a što je ovo ovdje, što je ovo i kupiš sam, ne treba više. Evo mene ovi mali od ovoga unuka. U Bašu ja i Snaja i ta unuka. Ajde lukac tamo malo da okopamo sve. Idu i oni, seju oni luk, ubadaju i oni, pleve i oni. Rekao, ne boj se, mlađo, ovi će raditi. Ajde završimo divan, pa nek laje ovaj garavi malo na ono što nas ne vole. Džeki, haj laj, haj laj, haj laj, haj laj. Haj laj. E, sad se pustaju ovce. Dosta, prekin.